Za nas je veoma važna ta potvrda nekog stranog časopisa kao što je renomirani časopis Financial Times, da smo na pravom putu i da radimo dobar posao. Već 6 godina za redom Financial Times proglašava našu slobodnu zonu i daje joj nagrade za neku od kategorija, ali ove godine je postignut najveći uspeh do sada. Proglašena je za najbolju slobodnu zonu u Evropi. I naravno to je veliki uspeh i za grad Pirot, jer na taj način vi upućujete evropsku, pa može se reći i svetsku javnost na Pirot kao dobru destinaciju za investitore i za investicije. Sa druge strane, to je priznanje i gradu, jer je grad akcionar slobodne zone Pirot, imamo negde oko blizu 20% akcija. I ja se nadam da će to uticati da se i drugi investitori lakše odluče da u Pirotu nešto rade. Recept za uspeh slobodne zone je sigurno pomoć države kroz zakon o slobodnim zonama i kroz sve povlastice koje daje država, pomoć i povlastice koje daje sama lokalna samouprava Pirot, ali naravno i slobodna zona ima svoje specifičnosti, nije bez razloga najbolja u Evropi. Recept za uspeh jeste jedna velika multinacionalna kompanija koja se vidi iza nas, to je Michelin, koji je privukao dosta manjih investitora, ali takođe mi smo se trudili da i druge oblasti pokrijemo, tako da u okviru slobodne zone imate i tekstilne kompanije i kompanije koje se bave elektronikom. Slobodna zona pruža razne mogućnosti za špediciju, transport, carinjenje, sve je na jednom mestu. Još odavno smo mi izmislili onaj one-stop shop, još odavno smo izmislili javno-privatno partnerstvo, jer je partnerstvo između privatnog sektora, dakle Tigra koji je vlasnik slobodne zone, suvlasnik, i javnog sektora, dakle grada Pirot. Jednom rečju, uspešan primer dobre prakse, nadam se da će uticati na dalji razvoj Pirota. S obzirom na celokupnu infrastrukturu ovde, mnogo toga je urađeno, tu je i putna infrastruktura, veza sa autoputom, da li očekujete da u narednim godinama dođe do ekspanzije poslovanja u slobodnoj zoni? Pa tu i za vas, ja gledam bukvalno u neke nove fabrike koje su se desilo u poslednje vreme. Mi smo na zadnjoj skupštini doneli i odluku o prodaji zemljišta. Dakle, ovo zemljište prema alternativnom putu i ovo zemljište koje je ranije bilo igralište je dobrim delom prodato i tu očekujem da investicije rastu, da se nova proizvodnja dešava. Mi ćemo se truditi da ovde širimo još industrijsku zonu. Pregovaramo, da tako kažem, sa radnicima ATP-a o kupovini tog prostora. Ovde će se desiti izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Kao što vidite, ova saobraćajnica 1 je već zaživela, ja vidim da ovde ljudi dolaze i na posao, parking je pun, videli smo nekoliko kamiona koji su otišli prema gradu, ali ti kamioni će sutra preko zaobilaznog puta i petlje Pirot zapad ići na koridor 10. Dakle, sve ono što smo otprilike govorili se polako realizuje. Da će industrijska zona biti infrastrukturalno opremljena, da imamo sve pogodnosti za poslovanje, da je dosta uticao i koridor 10 i alternativni put za bolje poslovanje, i to će sigurno uroditi plodom.